Osjećam potrebu, savest mi nalaže, da dam jedno objašnjenje, da pojasnim narodu ko je ko i šta se zapravo dešava. Da vam kažem, na ulici nije bilo mnogo naroda, bilo je ljudi koji su svaki pozivali neke svoje sledbenike i pristalice, pa je to bio jedan skup s manje ljudi, pa drugi skup s manje ljudi, pa treći skup i tako dalje. Evo ja ću vam ispričati moju priču. Moja priča je sledeća. Sve što je protivustavno, naravno, a toga ima mnogo, mora da se skloni. Svako ko je protivustavno delovao i prekršio recimo 15 članova Ustava, kao naš predsednik, morao bi da da ostavku, da ne kažem, da odgovara za to. I ja sam jedan dan 13. otišla na skup, čula sam da je skup naroda ispred Skupštine. Došla sam tu, znači ja sam Udruženje za demokratiju Davidović Grol, ne pripadam nikom od tih koji su skupljali, pa ni Dostojnima. Dostojni je pokret koji ima relativno malo ljudi, sami kažu, i mi pokrećemo narodnu inicijativu da narod sam izabere, pošto je bio vakum, zakonski, dokazan, čist ko suza, da nema skupštine, da nema vlade i da u takvom trenucima može narod da preuzme inicijativu da bira. Naroda je bilo, možda 300-400, sasvim dovoljno da budu legitimni. Izabrana je prvo Skupština, s tim što je narod prilazio, potpisivao se, davao lične karte, a onda je taj narod dizanjem ruke usvajao pojedinačno svakog poslanika. Izabrano je veće mudraca, to je kao neki politički savet, znači ljudi koji su ipak poznati u javnosti, kojima verujemo, koji su pametni, obrazovani i tako dalje. I kad sam se ja pojavila, narod me zbog prethodnih mojih nastupa prepoznao, oduševljeno prihvatio, tražio da govorim. Prvi put mi organizatori su rekli ne može, mi imamo već plan, čitali su zapravo taj čitav njihov program, ja sam rekla u redu, ne može. Sledeći dan nisam došla, pratila sam preko fejsa, a onda sam sledeći dan došla, jer moja savest nalaže da se borim i ja se uvek borim. I onda kad sam sledeći put došla, naravno, onda su me organizatori svakako, opet je narod vikao, pustili da govorim i mogu vam reći, to je zaista bila neverovatna pozitivna energija, razmena pozitivne energije s narodom. Narod je oduševljeno pljeskao, narod je oduševljeno skandirao nada, nada, nada. Narod mi je posle toga prilazio, žene su me ljubile, to je nepoznat svet, to nisu nikakvi moji članovi ili poznanici. To je bilo za mene jedno novo iskustvo, jer ova politika u kojoj sam 30 godina i mogu se smatrati političarem, ne politikantom, a politikanata ima mnogo više nego političara, nažalost, i zato je sve ovako kako je, jednostavno zaista doživjela čudo, hoće se slikaju sa mnom, rukuju se i tako dalje. Mogu vam reći da sam tu videla pristojan svet, da sam tu videla mnogo Beograđana, da sam tu videla arhitekte, inženjere, razne struke, farmaceute, doktore, pravnike, mahom žene. Žene su te koje su hrabre, koje imaju energiju, koje preuzimaju inicijativu, koje imaju volju. I dolazili su svaki dan, i to je trajalo danima, svaki dan su donošeni određeni, išlo se redom. Onda je posle izabiranja Skupštine proglašeno šta će se sve uraditi. Znači, 16. Skupština, 17. je razrešen predsednik. Sve sa obrazloženjem argumentovano gde je, zašto i kako prekršio Ustav. I onda su razrešeni javni tužilac, opet sve argumentovano, svi predsednici sudova, kasacionog, apelacionog i tako dalje. Ustavni se jedino drugačije bira, nije mogao biti razrešen, ali njega možemo zaboraviti, jer Ustavni se ne oglašava po kršenju Ustava ni jedan put, znači kao da ne postoji. I izabran, naravno, guvernerka je razrešena, izabran je novi guverner i to sve glasanjem, podizanjem ruku prisutnog naroda kojih je bilo dovoljno. Znači, to su moje oči videle, to je sve bilo potpuno ispravno u skladu sa zakonom. Znači, legalno, moralo bi biti i legitimno. Treći dan, 18. tamo taman pre ćutanja, pre onih 12 sati kad je ćutnja krenula, na vreme, mi smo završili posao. Izabrani su članovi vlade, tako što je narod predlagao ko će biti ministar za šta, a onda je isti taj narod opet dizanjem ruke glasao. I to su pravi izbori. I obično su svi, mogu vam reći, članovi vlade velikom većinom dobijali od naroda podršku. Znači, potpuno legitimno.
Pritom je sve to obrađeno, doneti su još neki, recimo za finansije, šta će se raditi, koliko će plate moći, pošto će moći da se štampa novac, dobili su obećanje, koliko će plate moći da se povećaju na 4-5 hiljada evra, već zavisnosti čime se bavite, naravno i ono siromaštvo dole, ono najniže će se povećati, ali ovi ljudi koji rade nešto što zaslužuje, naravno, procenu mnogo većih vrednosti, imaće veće plate. Znači, za to sve će biti, naravno, bit će za državu, ali šta će se poništiti? Svi do sada sklopljeni ugovori će biti proglašeni nevažećim, jer to sve ne zastareva. Takođe, svi potpisi koji su dati, a koji uništavaju naša srpska prava i Srbiju kao zemlju, a naravno i ljudska prava, bit će poništeni. Znači, to je velika stvar. Ako je sve to zakonski poništeno i mi sad idemo na sređivanje, organizaciju, racionalizaciju, odmah već neke mere koje će se pokazati boljim, hapšenje i procesuiranje svih onih gde postoje dokazi za krađu i prekršaje, mi smo zapravo napravili veliku stvar. To se zove ono zašto je Udruženje za demokratiju moje se zalagalo, takozvana prelazna ekspertska vlada. U ovom slučaju zovu je vlada nacionalnog spasa. Znači, ja nisam član dostojnih, ja vam ne mogu njima govoriti, ja mnoge stvari ne znam, ali znam da je čovek koji sedi tu zapravo nije sebi dao mesto ni predsednika vlade, ni bilo kakvu funkciju, da se nije čak ni pojavljivao, možda 2 puta. Znači, mi nismo sad imali ono protiv čega se borimo, velikog vođu koji je stalno tu, koji sebe natura, namešta, naređuje i tako dalje. Znači, mi smo imali zaista narodne, slobodne izbore. To oduševljenje naroda, to slavlje, to kolo koje je odigrano. Za sve to vreme ni jedan medij nije objavio, nije to propratio. To je prosto neverovatno. A ljudi na Facebooku isto nisu videli, jer čak ni mreže nisu to otpratile. Čak ni oni videi na YouTubeu, gde sam ja više puta gostovala zbog ove priče o PG mreži, virusu i svemu tome, vakcinaciji, čipovanju i tako dalje, što se sad pokazalo da je sve dokazano i sve tako kako je, nema nikakve teorije, nema zavere, ima plana. Jednostavno, mi u stvari ovde šta imamo? Imamo duboku državu. Kažu da je Balkan, ne samo mi, i mi, i Albanija, i Hrvatska, i svi. I jako 80% tu te vlasti je faktički uključeno u te njihove raznorazne sekte i duboku državu. Znači, jako teško je nama sada, jedna teška situacija da se toga oslobodimo. I onda šta se dešava? Onda odjedanput više nema povećanog broja zaraženih, prvo ima pa nema, mi to ne znamo naravno, nikog ne poznajemo da je zaražen, ali ne znamo, ne možemo da tvrdimo. I onda, naravno, HARP radi svoje, opet uključena tehnologija. Onda kiša pada kao luda, onda smo imali poplave, onda sunce sije nenormalnom jačinom. Onda je to strašno, zaista strašno i nezdravo. Znači, ni to sunce koje je u stvari zdravo i taj vitamin D koji mi preporučujemo, C vitamin, koliko štete, toliko koristi. Znači, mešanjem te biotehnologije, zato su Ujedinjene nacije rekle stop svim biotehnološkim izumima koji se mogu smatrati biološkim sredstvima rata. A ovo je bilo upravo to. I uz pomoć svega toga i tog strašnog zagađenja tehnološkog, naravno vidite kako kod nas imamo te oblake, pa nema oblaka, pa sine sunce, pa padaju strašne kiše, pa je nama vrućina, toplo je, a kiša pljušti, a onda nam je hladno. Mislim, osjećaju ljudi, ljudi se žale na iste simptome. Znači, to sve čini to ne čini virus. I sad šta se dešava? Izbori po takvim uslovima se održavaju, mi dobijamo informacije da svuda širom zemlje su birališta, tako reći, prazne. Uključujući naravno i Beograd, koji se ipak nije obrukao sa, čuli smo, posle 34% izašli. Znači, daleko ispod 50% je bila izlaznost, čak i ovi, kako ih zovu, okupacione agencije, kao Ipsos, CESID i CRTA su objavili da je ispod 45%.
Znači, to je pravo stanje izbora. Nije moglo za jedan sad da se poveća na 51% sa tom stopom izlaznosti. Znači, izbore možemo smatrati potpuno nelegitimnim, bez obzira što će ih neko možda proglasiti legitimnim. Onda se sad tu meša i Kosovo, je li tako? Sad je pod pritiskom duboke države trebalo potpisati Kosovo, njegovu nezavisnost, izgubiti Kosovo i Južnu Srbiju. Tu su se umešali Rusi i, naravno, Lavrov je lupio pesnicom o sto. Tako isto je bio dočekan na krvi nož predsednik Vučić u Kremlju, da je morao da izađe iz prostorije. Jednostavno, Rusi neće dozvoliti, ako sve mimo volje naroda, znači nas, a to znači oni prvenstveno misle na Kosovo, da se ovde sprovede i dovede i potpiše. I vidite sad, odjedanput objava Hašijeve optužnice, Tačijeve, i Tači ne ide u Vašington, onda je besmisleno da ide i Vučić, ne može ništa potpiše, može da se prošeta, tako da za sada verovatno Kosovo neće biti prodato, izdato. Eto, to vam je epilog cele stvari i cele istine koju ja znam iz mog vidokruga i mislim savest mi nalaže da kažem istinu. Sve posle ko je birao i kako je birao, donese gotov spisak i narod viče ua i kaže mi smo napravili izbore, to nije ni legalno ni legitimno, znači zaboravite na to. U onom trenutku su odobrili Trump i Putin te naše izbore, ali sad da bi došlo do zvaničnog priznavanja potrebno je vreme, sve to ima svoj proces i čekamo. Čekamo i čekat ćemo, dobro bi bilo, ali bismo odmah ukinuli sve ovo i krenuli sa normalnom zemljom i sa normalnim životom. Toliko od mene. Hvala lepo.